Kada sam ja počinjao da treniram, bilo je ljudi koji su bili mnogo skočniji od mene, mnogo brži, bilo je ljudi koji su mnogo više slušali nego ja trenera, ali neki od njih, mnogi od njih nisu prošli dalje, nisu prošli selekciju. Moje neko mišljenje i pre ove knjige je bilo da je, da kažem, talenat neka otvorenost i neka tendencija ka nečemu. Recimo da je tvoj nervni sistem takav, tako si zamućen, ja to volim tako da kažem, da imaš afinitet prema nečemu, ali ostalo sve je rad. I ja, na primjer, sam bio neko ko je možda bio jedan od najtežih igrača odbojke na vrhunskom nivou. Sva sreća da sam imao jednog kolegu Čeha koji je bio teži od mene, ali pored toga ja sam igrao veoma dobro. A mislim da je najbolja karakteristika, mislim, sad ovako kad razmišljam unazad sa jedne vremenske distance, bilo to što možda još kao mali sam shvatio da je jako važno gledati šta rade bolje od tebe i kopirati ih. Kopirati ih u smislu krasti poteze. Tako da sam dosta vremena utrošio gledajući neke bolje, mnogo bolje igrače od mene i čak i u treningu kad sam trenirao s njima. I pokušavao sam da uradim ono što oni dobro rade, na neki moj način. Kao što je ova knjiga govori, osnovno je to da vi kada nešto radite, budete potpuno u tome i da pokušavate da svo vreme treninga iskoristite na najbolji mogući način. Sigurno ste čuli kad vama kažu treneri, kad već ste došli na trening, onda treniraj, kad si već tih sati odlučio da treniraš. Ali radi se o tome da ti si u toj aktivnosti, da ti gledaš, da ti dubinski učiš, da ti analiziraš i da ti u stvari praviš, kao što oni kažu neke druge knjige o talentu, da ti praviš te neke nove nervne puteve i jačaš one nervne puteve koji su dobri. Zato što u sportskoj aktivnosti vi imate pokrete, ako hoćete, na primjer, da pomerite ruku, sad ja ne znam toliko anatomiju, dobro, možda ćete vi pomoći. Ako hoćete da pomerite ruku, mnogo mišića je tu uključeno u pokret. I što si u tome da ti nervni signali moraju da dođu u pravi moment za svaki mišić da bi taj pokret bio baš takav kakav treba. Još kad imate nekog protivnika u mom sportu i protivnika i loptu, onda se stvari strašno komplikuju. I vi u stvari vežbate, radite na treningu da bi vi taj pokret radili bukvalno nesvesno, a svesno onda mogli da posmatrate neke druge stvari. On je isto ovde dao, da kažem, neku metaforu sa vožnjom. Ja pretpostavljam da mnogi od vas voze auto. I ako se setite kada ste počinjali da vozite kola, onda ste bili skoncentrisani kako sad menjaš, kada stisnem kvačilo, kada ovo, kada ono. I bili ste potpuno u tome. Onog momenta kad ste to naučili da radite, vi ste to počeli da radite automatski i onda su vaše misli razmišljali se o drugim stvarima. Ali da ste vi ostali još potpuno u tome, celu vašu vozačku karijeru, vi bi sigurno bili fantastičan vozač sad. Da ste samo bili skoncentrisani kada promenim brzinu, kada dam gaz, kako da izađem iz krivine, ali mi svi znamo da, bar ja dok vozim, ja još radim 1000 stvari, naravno telefoniram na Bluetooth ili isključivo na Bluetooth. Isključivo na Bluetooth.